Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Tarava, dobrodošli. Gost našeg kanala je gospodin Aleksandar Jerković, poslanik u Narodnoj skupštini Srbije. Gospodine Jerkoviću, dobrodošli na naš kanal, poštovanje. Dobro večer, ništa manje. Hvala vam na prilici da se obratim građanima Srbije i Beograda, s obzirom da su ovi mainstream mediji potpuno zatvoreni za mene i za ostale kolege iz Mi glas iz naroda. Gospodine Jerkoviću, izbori su sve bliži. Šta očekujete od vaše liste posle 17. decembra? Svako očekujem veliko iznenađenje u onom pozitivnom smislu. Mislim da je narodu već muka i od politike i od političara i od praznih obećanja, od ljudi bez karijere mimo politike. Dakle, u kraju svi oni su već jako dugo na političkoj sceni, pokušavaju kobajagi nešto da urade, obećavaju, a vidimo da narod živi sve gore i gore i država propada. Gospodine Jerkoviću, po vama, ko je po vama najveći oponent? Nisam siguran da sam se razumeo, oponent čemu? Oponent na listi. Da li Aleksandar Vučić ili možda još neko iz opozicije? Mislim, da li nama neko oponent? Da, da, vama, da. Vama sa vaše liste. Ja ću reći moje lično mišljenje. Kao što znate, ja sam dobio više ponuda od nekoliko koalicija, odnosno parlamentarnih političkih stranaka, da budem na njihovoj listi na prolaznom mestu, što sam ja odbio. Jednostavno, ono što me obavezuje i moj lični integritet i mesto na kome sedim, a to je mesto generala Delića, po čiji sam volji nasledio njegov mandat, obavezuje me na jednu količinu časti i dostojanstva. Dakle, ja prvi ne bih glasao ni za jednu od trenutno političkih partija koje se nalaze u Republičkoj skupštini, pa samim tim sam smatruo da bi bilo potpuno nemoralno biti na listi nekoga i prevariti ljude koji vam veruju da glasaju za nekoga za koga vi ni sami ne biste glasali. Tako da ja u ovom momentu kao oponente vidim kompletan politički i partijski sistem koga smatram i odgovornim za ovo stanje u državi. Gospodine Jerkoviću, da li je baš zaista toliko zatvorena, da su zatvoreni nacionalni mediji sa nacionalnom frekvencijom za vas? Pa više nego što mislite. Evo, pogledajte ovako, na ovom mestu ja sam održao preko 50 konferencija za novinare i bukvalno nijedna od tih konferencija nije preneta ni na jednom, bilo Vučićevom, bilo Đilasovom mediju. Jednostavno, ono što sam govorio se ne uklapa u njihove agende, ne uklapa se u njihove politike. Kada kažem njihove, to čak mislim i da mnogo toga što imaju zajedničkog. Tako da, jednostavno, nije dobrodošla promocija nekog ko misli izvan klišeja, izvan šablona koji je predviđen uopšte agendom za Srbiju. A kada to kažem, prvenstveno mislim na ovu skupštinu u kojoj trenutno sedim, jer mogu slobodno da kažem da ovo nije narodna, ovo je partijska skupština. Ovde zapravo nemamo ljude koji su poslati od strane naroda neposredno, kao što predviđa Ustav, već ljude koje su partije postavile, jednostavno glume nekakav parlament. Takođe smatram da u ovakvim okolnostima, kada zapravo imate partijske, ne narodne poslanike, nema potrebe za 250 narodnih poslanika, dovoljno je 10 ili 15 predsednika, šefova poslaničkih grupa sa tablicama i različitim koeficijentima i oni takođe mogu da glasaju o bilo čemu. Nažalost, ishod svakog glasanja se unapred zna, tako da je najveće zakonodavno telo, evo ova Narodna skupština u kojoj se nalazim, zapravo potpuno besmišljena i na neki način oteta od naroda i ono što je ključna stvar, potrebno je državu vratiti naroda, počevši od ove skupštine. Takođe, mislim da bi ova skupština izgledala mnogo korektnije i kvalitetnije kada biste evo sad izašli ispred nje i nasumično hvatili ljude, dodeljivali im status narodnog poslanika. Mislim da biste imali mnogo više i morala i ideja i da biste dobili jednu mnogo kvalitetniju zakonodavnu instituciju. Gospodine Jerkoviću, šta je ono što vi nudite, odnosno vaša lista, to je broj 13, tako? Tako je, to je lista broj 13, Mi glas iz naroda, Aleksandar Jerković. Ja sam dobio tu čast da budem i nosilac liste i kandidat za gradonačelnika ispred jedne grupe ljudi koja se zove Mi glas iz naroda i moram da kažem da mi je to velika čast i obaveza naravno. Gospodine Jerkoviću, šta je ono što vaš program sa vaše liste nudi
šta je to bolje od drugih, to građane interesuje najviše, sa drugih lista. Šta je ono što vi nudite građanima Srbije, a što bi moglo da bude bolje u odnosu na druge liste? Pa prvo, ono što je bitnije od toga šta se nudi, pitanje ko nudi. Ako pogledate listu, evo, neću pričati o sebi, pričaću o drugim kolegama iz Mi glas iz naroda, vidjet ćete da su to ljudi koji su uglavnom u sedmoj deceniji i koji se nikada nisu ogrešili na bilo koji način, bilo politički, bilo na moralni, bilo na nekakav kriminalni, ne daj Bože. Dakle, to su ljudi koji, evo, već ulaze, koji žive u sedmoj deceniji i drže se onoga što su mislili pre 10 i pre 20 i pre 40 godina. Dakle, imate jednu konzistentnu politiku, ljudi koji se nikada nisu prodali, a mogli su, verujte, mnogo puta mnogim političkim opcijama. To su ljudi koji drže neki svoj stav i to je, mislim, da je ono što je najvažnije. Ono što je možda najveća vrednost ovih izbora, ja sam siguran da nećemo dobiti onaj broj glasova koliki bismo dobili u jednoj fair utakmici, dakle, u kojoj bi mediji bili pristupačni svima na podjednak način, ali ono što je jako važno i ono što bi bila najveća vrednost u slučaju da ova priča uspe, a uspeće, to je da se ljudi probude, da ljudi dobiju neku novu nadu, da su moguće promene i da postoje neki drugi ljudi koji razmišljaju isto kao oni, koji zastupaju neke, da kažem, najnormalnije one zapravo vrednosti koje smo mi negde kroz vaspitanje dobili u detinjstvu. Tako da želeo bih i duboko verujem da će ovo biti početak jedne velike priče, rekao bih, oslobađanja Srbije od okupacije prvenstveno političkih partija i političara, od jednog sistema koji bih ja slobodno nazvao autoimuna bolest za ovu našu zemlju, jer pogledajte, kao što postoje autoimune bolesti poput, ne znam, lupusa, sistemske skleroze ili čega već, gde je praktično ćelije koje su zadužene za zaštitu i odbranu organizma napredaju sopstveni organizam i danas takvu istu situaciju imamo i u Srbiji. Dakle, imate policiju, imate koje ne radi svoj posao, imate pravosuđe, tužilaštvo koje ne isporučuje pravdu, nego služi da ucenjuje i zastrašuje ljude, političke oponente, u prvom redu mislim na novinare koji su u prethodnih godinu dana bili proganjani i hapšeni, i ne samo novinare u svakom slučaju. Vi imate čak i zdravstveni sistem koji se više, kao što ste videli u koroni, ne bavi obezbeđivanjem zdravlja nacije, nego baš suprotno. Tako da kažem, negde se taj sistem koji treba nas da brani, kao što organizam treba da brane bela krvna zrnca, zapravo okrenuo protiv nas i razjeda sopstveno tkivo. I u šali često kažem, zato je i dobro što imamo jednog ozbiljnog doktora na čelu, radi se o doktoru Nestoroviću, naravno. Gospodine Jerkoviću, recite nam, molim vas, posle 17. decembra, da li već znate s kime biste mogli da uđete u potencijalnu koaliciju i sa kim ne biste želeli da uđete? Ja ću da vam malo pitanje odgovoriti iz pozicije nekoga ko se kandiduje za gradonačelnika Beograda i taj odgovor je izuzetno jednostavan. Postoje nekoliko stvari, pričamo o politici vezano za Beograd koju zastupamo. Prva od tih stvari biće da se generalu Božidaru Deliću podigne spomenik i da mu se dodeli ulica u Beogradu. Druga stvar koju želimo da uradimo, to je da se zagađenje u Beogradu smanjuje najmanje 20% svake godine, dakle da dišemo čistiji vazduh, jer jednostavno zdravlje nije sve, ali bez zdravlja sve je ništa. I bez obzira da li ste članovi SNS-a ili ste članovi nekakve druge partije ili niste apsolutno ni za jednu od stranaka, da ste možda politični, svi mi udišemo isti vazduh, svi, deca svih nas takođe udišu taj, te hemikalije i te otrove, što se odražava na njihovo zdravlje, na odrastanje, dakle, možemo i o tome da pričamo kasnije, i mislim da je sledeća stvar koja je prioritet zapravo čist vazduh, da obezbedimo svake godine za 20% čisti vazduh. Treća stvar je parking prostor, saobraćajni problemi. Ja ću uskoro izneti svoj plan vezano za parking prostore. On se u principu sastoji od inovativnih rešenja i od uključivanja, dakle, tih onih lokacija koje trenutno nisu u upotrebi,
a mogle bi da budu, kao i ukidanje monopola na parking mesta grada. Jer u ovom trenutku imate situaciju da grad ima monopol na parkingu u Beogradu, s druge strane imate gomilu nekakvih privatnih lokacija po centru grada koje nisu privedene nameni iz raznoraznih razloga, i te lokacije do privođenja nameni trebalo bi da budu nekakvi parking prostori, tako da apsolutno na taj način, evo pokazat ću vam sada analizu. Dakle, u Beogradu postoji, dakle u samom centru, pričamo o opštinama Stari Grad, Vračar i Voždovac, postoji preko 200 mesta, ja ću pokazati, znači mogućih lokacija, i moguće bez problema za 30% povećati broj parking mesta u Beogradu, čim bi se strahovito rasteretili i gužve, i sad ću pokazati, dakle ovo su lokacije koje su identifikovane, ali sam siguran da ih ima i više. I naravno treća stvar koju želim da bude sprovedena u Beogradu, vi trenutno imate, ja mislim negde oko 60.000 ljudi koji žive od poljoprivrede, dakle ljudi koji, 60.000 zapravo domaćinstava koji žive od poljoprivrede na teritoriji Beograda. Dakle, to su sve ove obodne opštine, Sopot, Mladenovac, Podavalska sela. Ono što je jako važno, ono što Beograd može da uraditi za te ljude, to je da postane otkupna stanica za njihove proizvode, da im garantuje nekakve minimalne cene kako bi ljudi mogli da planiraju svoje poslovanje, a od hrane koja bi se otkupila upravo od Beograđana koji se bave poljoprivredom, hranila bi se deca u srednjim i osnovnim školama, verovatno i na fakultetima. Dakle, svako dete bi za vreme nastave trebalo da od grada Beograda dobije jedan besplatan zdrav obrok. Dakle, u ovom trenutku imate situaciju da roditelji daju detetu po, ne znam, 300-400 dinara za užinu, dete kupuje nekakvu hranu koja je pitanje kog je kvaliteta, da li je to neka brza, da je to neka proceed food, što bi rekli na zapadu, dakle jako nezdrava hrana i jako skupa hrana. Na ovaj način, isto tako pogledate zapravo, ako imate dvoje dece, 300-400 dinara, to je 5 evra svakoga dana za dvoje dece, puta 20 dana mesečno, puta 10 meseci, dođemo do iznosa od 1000 evra, dakle da roditelji iz budžeta porodice izdvaju na godišnjem nivou za dvoje dece 1000 evra samo za lošu, nekvalitetnu hranu za užinu dece. S druge strane, Beograd na ovaj način, kada bi direktno otkupljivao poljoprivredne proizvode od Beograđana koji se bave poljoprivredom, kao što sam rekao, takav obrok bi Beograd koštao između 30 i 40 dinara, dakle ne preveliki zatak za gradski budžet, deca bi se hranila normalno, imali bi zdrav obrok za vreme škole, drugo, razne socijalne razlike koje u ovom trenutku postoje bi se negde anulirale, i na taj način bi praktično svakoj porodici u Beogradu koja ima dvoje dece praktično grad inkasirao, odnosno omogućio da uštedi oko 1000 evra godišnje. I sad računajte šta sve deci može da se priušti za tih 1000 evra godišnje, da li je to neko letovanje, da li je to neki kaput, kompjuter. To je jedan od načina na koji mislim da možemo da pomognemo ne samo poljoprivrednicima, nego i deci i roditeljima. I ove četiri stvari u stvari će biti neka okosnica našeg programa. Drugim rečima, kogod bude hteo da podrži da se ove stvari realizuju, dobit će našu podršku. Ja inače smatram, kao što sam rekao, političare praktično jedni i drugi su mi podjednako odbojni, podjednako, kako bih vam rekao, neprihvatljivi za neku dublju saradnju. Međutim, ukoliko naš program bude prihvatio, ukoliko neko bude želeo našu podršku, kao Mi glas iz naroda Aleksandar Jerković, lista za Beograd pod rednim brojem 13, morat će da se obaveže na sprovođenje ovih, da kažem, ovog plana, i to vrlo precizno i merljivo. Dakle, kada pričamo o zagađenju Beograda, odnosno vazduha u Beogradu, postoje merne stanice, postoje oni koeficijenti za PM čestice, jednostavno
postavit će se recimo rok od godinu dana, dobit će, kogod bude prihvatio ovu našu agendu, dobit će mogućnost da se izbori, pomoći ćemo u tome, daćemo podršku za, kažem, ove četiri tačke i jednostavno, ukoliko ne bude išlo po planu, ta podrška će biti uskraćena. Dakle, jednostavno želimo da kapacitet i poverenje koje dobijemo od naroda na ovim izborima, pričam sad isključivo o Beogradu, dakle, iskoristimo da se neke stvari poprave. Ali nemojte isključiti ni mogućnost, obzirom da će biti vrlo tesno, ja mislim, između ova dva glavna oponenta koji se bore za Beograd, nemojte isključiti ni mogućnost da ipak neko iznenađenje bude realizovano. Kako kažu u pokeru, kažu postoji, ne igram poker, ali sam negde pročitao, kažu u pokeru postoji, pardon, 1630, pardon, četiri kombinacije, a od toga ne morate da dobijete najbolje da biste pobedili u igri. Evo, izvinite, beogradski vazduh. Baš tako. Gospodine Jerkoviću, ukoliko postanete gradonačelnik Beograda, kako ćete rešiti problem žile kucavice Beograda, to je GSP, i one zaista neverovatne gužve? Danas sam se vozio u autobusu kod U-Business centra, verujte mi, svaki autobus je bio krcat. Da kažem, pardon, evo, pričamo o vazduhu, vazduh guši. U svakom slučaju, kada pričamo o javnom gradskom saobraćaju, to nije samo stvar komfora u vožnji, to je stvar i zagađenja i saobraćajnih gužvi. Jednostavno, ako pogledate u špicu, vi ćete vidjeti gotovo 90% vozila da se u njima vozi jedna osoba, najviše dve. Dakle, praktično imate resurs i tog vozila i zagađenja i prostora koje to vozilo od nekih tih 5-6 metara zauzima da bi se jedan čovjek prevezao. Ukoliko bi se gradski prevoz poboljšao do te mere da nemate potrebu zapravo da koristite sobstveno vozilo, smanjile bi se s jedne strane i gužve i zagađenje, povećao bi se i komfor prevoza ljudi koji ne koriste sopstvene ili nemaju sopstvena vozila, tako da je to nešto što je u apsolutnom prioritetu o dešavanju u Beogradu, dakle, rešenja koja moraju da se sprovedu. Kao što reče jedna moja prijateljica iz Švedske, kaže, nisu bogate one zemlje u kojima sirotinja vozi kola, nego u kojima milioneri idu gradskim prevozom. Dakle, eto, to bi bila neka poruka što se tiče samog gradskog prevoza. Takođe je jako važno da se sva vozila gradskog prevoza prebace na nekakve alternativna goriva poput metana ili zemnog gasa, dakle nešto što ponovo ne proizvodi zagađenje, odnosno što će nam obezbediti zdravi vazduh u prestolici. Pored toga, evo sad ću reći nešto što je možda nepopularno, ali govorimo iskreno, mi u Beogradu imate i problem sa taksi vozilima. Ako ste nekada, prvo imamo situaciju da je taksi vozilo u Beogradu luksus, dakle da prosečan stanovnik Beograda ne može da koristi taksi vozilo. Zbog čega? Ja sam to pitanje postavio nekolicini taksista i nisam uspio da dobijem odgovor, a pitanje je bilo kako je moguće da u jednoj Ivanjici taksi bude 3 do 4 puta jeftiniji, dakle po kilometru, odnosno po startu. Konkretno Ivanjica, ja mislim da je oko 50, u Beogradu oko 90 dinara je kilometar. U Ivanjici je start 90, u Beogradu 250 dinara. Da se postavlja pitanje, a kako je to moguće da praktično imate istu registraciju, istu cenu goriva, isto tržište motornih vozila u jednoj svoj državi, a da se taksistima u Beogradu ne isplati da voze po ceni po kojima voze taksisti u nekim drugim mestima u Srbiji. I sada pogledajte, kada bismo imali pristupačniji taksi prevoznik, odnosno kada bi imali više taksista, kada bi se monopol, dakle, vi u Beogradu trenutno imate ograničenje na, mislim, 6.500 taksista, dakle, kada bi se to tržište otvorilo i kada biste mogli imati dovoljan broj taksista, kada biste imali zdravu konkurenciju, cena bi automatski pala i vi biste mogli mnogo ređe da koristite vaš auto, drugim rečima,
opet pričamo i o većem broju slobodnih parking mesta i o manjem zagađenju. Tako da su ovo sve neke logične stvari. Ja sam recimo nekim taksistima postavio pitanje, a zbog čega mislite da bi, trebalo da bude limitiran broj taksista u Beogradu, ali da ne bi trebalo da bude limitiran, ne znam, broj frizera ili stomatologa ili bilo kog drugog zanimanja. Nisu mi da je odgovor, osim jedne stvari kada su rekli, ali mi ovako sastavljamo kraj sa krajem, jednostavno kao radimo na granici isplativosti, ali takođe na pitanje kako se ovim ljudima onda u Ivanjici koji, kažem, sipaju isto gorivo, koji kupuju po istoj ceni i hleb i mleko i meso, isplati da rade za tri puta manju cenu. Znam da će ovo biti možda nepopularno, ali moramo da govorimo iskreno. Gospodine Jerkoviću, da li se sećate možda pre skoro tri decenije linijskog taksija koji je prevozio po ruti gradskog prevoza? Na primjer, linija 15 od Zeleni Venac, Zemun, Novi Grad, pa je taksista bio prijemao do 4 putnika po nešto malo većoj ceni od kartu u jednom pravcu. Sećate to je možda? Sećam se, to je apsolutno dobra stvar, kao i to da recimo imate žutu traku. Žuta traka treba da bude rezervisana ne za taksi vozila, nego za vozila u kome putuje tri ili više putnika. Zapravo da se ne svede na privilegiju jednog esnafa, nego jednostavno na protok ljudi. I onda će možda, znate, kad imamo takvu situaciju, neki ljudi gledati da povezuju nekog sa autobuske stanice, dakle da se racionalnije koristi resurs tog vozila koja stoji u gužvi. Reći vam još nešto, kada govorimo o, evo, opet saobraćaju, to je glavnom problemu grada Beograda, imate još jedan problem. U centru grada mnogi ljudi koji žive, dakle, po onoj beneficiranoj ceni, plaćaju parking ispred svoje zgrade. Ti ljudi da ne bi izgubili to parking mesto ispred svoje zgrade, vrlo često koriste ili javni prevoz, ili taksi, ili idu pešice da žive u centru, tako. Ali zauzimaju to parking mesto. Ukoliko bi se tim ljudima omogućilo neko, recimo, parking mesto van grada, recimo na potezu između Beograda i Novog Sada, dakle duž ove pruge brzog voza Sokola, i naravno besplatan prevoz do svog auta, verujem da bi jedan deo ljudi prihvatio da parkira aute na tom nekom, da kažem, relativno udaljenoj lokaciji koja bi bila svega desetak minuta udaljena od njihove kuće, a za uzvrat bi moglo da im se ponudi, na primjer, da dobiju neku subvenciju za električni bicikl ili električni trotinet, tako da bi i sa te strane moglo dosta toga da se uradi, dakle, na smanjenju broja motornih vozila koje spuštaju izduvne i štetne gasove, da se auti koji veći deo vremena stoje parkirani i zauzimaju ogroman broj parking mesta u gradu budu negde dislocirani, a da opet ljudi koji žive u centru grada ne budu na bilo koji način oštećeni u smislu komfora, odnosno upotrebe tih svojih vozila. Gospodine Jerkoviću, a šta kažete na nepopularnu meru, kao što je nekad bilo par nepar? Pa mislim da u ovom trenutku to nije realno da se uvede, ali ono što bi možda imalo smisla to je da se centralna gradska zona, da se ulazak u centralnu gradsku zonu ograniči, dakle da recimo, to bi trebalo razmotriti naravno, ili da se ograniči u potpunosti za ulazak privatnih vozila, ili da se vozilima koja imaju, na primjer koje su na gorivu koje ne zagađuju okolinu, da im se omogući recimo duže parkiranje ili ne znam, možda besplatno parkiranje. Dakle, jednostavno ljude treba stimulisati da da koriste vozila koja manje zagrađuju okolinu. U okviru toga, evo pogledajte, mi imamo jedan isto absurd, imate situaciju da praktično gas koji je u nabavci daleko, daleko jeftiniji od benzina, zapravo kada izračunate sve troškovi takse koje plaćate, vama to dođe negde blizu. To tako ne treba da bude. Dakle, grad treba da napravi program subvencija i da garantuje najmanje 10 godina da će to tako biti. Jednostavno, da se ljudima koji hoće da pređu, recimo, ponavljam, gas je dobra alternativa jer nije zagađivač, da oni znaju da će uvek imati povoljniji... da će imati povoljniju upotrebu dakle gasa nego bilo kog drugog energenta.
Ista stvar je i za privatna ložišta, koje su takođe veliki izvor zagađenja u Beogradu, zagađenja vazduha. Dakle, tu bi trebao da grad bude distributer gasa, takođe da garantuje ljudima da će bar 10 godina gas biti ubedljivo najjeftinije sredstvo za grejanje, pa ukoliko dođe do promjena na tržištu, na svetskom tržištu, grad bi trebao da subvencioniše gas i na taj način verujem da bi veliki broj ljudi prešao na gas. Ono što imamo kao jedan nemili scenarij iz prošlosti, to je da je gas ponuđen ljudima kao rešenje, da je bio jeftin dok ljudi nisu uveli instalacije i doveli gas do svojih kuća, a onda je naglo ta cena gasa po kubiku povećana. Dakle, to je ponovo jedna smicalica od strane vlasti i grad mora da se postavi kao domaćin, a ne kao neki sitni džeparoš ili prevarant, kao što se država postavila u mnogim slučajima do sada. Isto kada govorimo o onome što bi grad trebao da uradi, grad bi mogao da podstakne uređaje i mere koje štede energiju, dakle pričamo o izolacionim materijalima, o novoj stolariji, o solarnim panelima, o toplotnim pumpama. Dakle, treba bi da omogući građanima beskamatne kredite, gde bi grad mogao da bude žirant i da kompenzuje onaj deo kamate prema poslovnim bankama i onda jednostavno, znate, ljudima bi se mnogo više isplatilo da ih rata, na primjer, za grejanje, odnosno rata za ove uređaje koje bi uveli, plus energenti, koštaju isto ili čak nešto manje nego što daju svake godine za grejanje i na taj način biste ljude stimulisali jednostavno kroz taj financijski moment. Dakle, ne znam, ako vas za sezonu košta 2000 evra ugalj, a na ovaj način, dakle, možete da uvedete gas subvencionisan, da napravite recimo fasadu koja je izolovana i da vas energent sa sve otplatom kredita košta par stotina evra manje ili čak nek bude isto, verujem da bi svako ušao u takav projekat, jer nakon otplate tog kredita, posle ne znam 5 ili 10 godina, vama ta oprema, odnosno ti uređaj ili izolacija ostaju i onda ste u čistoj koristi. Eto, mislim da bi tako grad trebao da se postavi odgovorno i da se bavi više rešavanjem problema građana, a ne kao do sad, iskreno ću da kažem, traženjem načina kako da iza svakog ćoška uzmete od ljudi neku dodatnu kaznu, neki dodatni dinar, jednostavno bavite se smicalicama na koji način da ljudima otmete pare na glupostima. Evo, videli ste i na ovim mojim klipovima od pre nekoliko meseci, imali smo situaciju gde je jedno vozilo zatvorilo 18 vozila na parkingu. Ja sam lično pozvao parking servis. Parking servis nije poslao dizalicu preko 8 sati. S druge strane, postoji takođe snimak, evo vidite ga na ovom TikTok nalogu, gde pauk, dakle dizalica ide, prolazi pored, slažem se, nepropisno parkiranog vozila, međutim ne ostavlja čak ni onaj prostor od 3 minuta, kolika je razlika između parkiranja i zaustavljanja. Dakle, nije bitno da li objektivno neko vozilo smeta i koliko smeta, bitno je da je tog dana bio plan da se praktično ubire novac iz tog dela grada. Onda zapravo vidimo koliko svi ovi servisi nisu u funkciji ljudi, nisu u funkciji njihovog kvalitetnog života, nego bukvalno u funkciji punjenja budžeta koji se dalje znamo na koji način pljačka, dakle kombinacijama, ugrađivanjem i sad da ne pričam, svi mi znamo na koji način oni to rade. Gospodine Jerkoviću, ukoliko postavite gradonačelnik Beograda, kako je bila sudbina beogradskog metroa? Ja mislim da su šinska vozila generalno jako važna za razvoj jednog grada, da pod zemlju naravno mora da se ide tamo gde su... tamo gde su već izgrađeni objekti, ali takođe postoji mnogo mesta između prigradskih naselja i centra grada gde jednostavno ne morate da kopate, da ta šinska vozila mogu da imaju svoju trasu, dakle da se nigde ne ukrštaju sa putnom saobraćajnicom i onda nešto
što je velika stvar kada govorimo o stresu svih nas koji živimo u Beogradu, dobijate, a to je izvesnost. Dakle, ako ste došli na stanicu u 15 do 4, vi znate da ćete u 4.20 biti, recimo, u centru grada. I onda jednostavno možete da planirate vreme, možete da se oslonite i to je nešto što dakle, najpre pravi mnogo manje stresa u životu ljudi, a drugo, smanjuje dakle, to rastojanje, na primjer, između Obrenovca i centra Beograda. Videli ste, evo, pomenuću, da ne budem, da kritikujemo sve živo, pomenuću ovaj voz Soko, svi koji su se vozili iz od Beograda do Novog Sada, vidjeli su koliko je to dobra i komforna stvar, da je to mnogo bolje nego da je svojim privatnim kolima. Ono što je naravno problem, to je cena. Dakle, ono što je ona razlika između realne cene, jedne takve stvari, i onoga što je plaćeno iz budžeta, dakle, novca koji je završio u nečim privatnim džepovima. Ali definitivno, projekat kao projekat je nešto što je dobro i što, mislim, nemam problem da pohvalim. E sad, kao što imamo voz između Novog Sada i Beograda, tako bi trebalo napraviti slične stvari između centra Beograda i prigradskih naselja. I smatram da bi na taj način s jedne strane smanjili cenu kvadrata u centru grada, a povećali cenu objekata na periferiji. Jer znate šta, nije rastojanje se ne meri više u kilometrima, nego u minutima iz tačke A do tačke B. Gospodine Jerkoviću, recite nam, molim vas, od koga očekujete glasove? Sa koje strane? Najviše. Da li su to penzioneri, da li su to, da kažem, mlađi ljudi ili nešto treće? Kada smo prikupljali glasove, dakle, ljudi koji su čekali da nam daju potpis podrške, to je, ja sam bio iznenađen, ja sam bio prosto oduševljen koliko je to jedan fin, jedan normalan, pristojan svet. Dakle, prosto sam se pitao, a gde su svi ti ljudi do sada bili? To su ljudi koji do sada vjerovatno nisu glasali, to su ljudi koji razumeju politička dešavanja i evo poći ću od sebe, kao što sam rekao na početku, kao što ja lično ne bi imao opciju za koju da glasam, da se nije pojavio mi glas iz naroda, verujem da postoji ogroman broj ljudi koji slično razmišljaju. Na kraju krajeva, evo, da se vratim i na ovaj TikTok nalog, mogu vam reći da milioni bukvalno ljudi koji pogledaju ovaj TikTok nalog da se obraćamo građanima, je nešto što dokazuje da postoji velika želja za nečim što je normalno, za nečim što je novo, za nečim što zapravo pripada svim ovim običnim ljudima koji ne žele da budu ekstremi na bilo koji način. A kada govorimo o tim ljudima, ja ne isključujem ni ljude koji su možda nekada glasali za Srpsku naprednu stranku, jer, kako da kažem, negde na početku obećanja ovih ljudi odatle, dakle i Vučića i svih onih, dakle, nisu bila loša. Ali ajde ovog puta da ne gledamo ono što oni koji nam nešto obećavaju govore, nego da vidimo šta je to što stoji iza njih i šta su govorili, a radili zadnjih 5, 10 ili 20 godina. Gospodine Jerkoviću, koja je budućnost projekta Beograd na vodi ako vaša lista dođe na vlast? Da, dete se rodilo, valja ga ljuljati, u svakom slučaju rušenje ili slične stvarice ne dovode uopšte u pitanje, dakle to je izlišno. Međutim, ono što mislim da bi bilo pošteno da se uradi, a to je infostan. Dakle, dažbine za vlasnike i korisnike stanova u Beogradu na vodi trebali bi da budu desetak puta veće u odnosu na ostala naselja. Dakle, ima jedno hiperluksuzno naselje, potpuno je da su ljudi plaćali po 10-15 hiljada evra kvadratni metar, dakle, potpuno je bilo normalno da i dažbine za taj deo Beograda budu u skladu s tim, a od novca koji bi se na taj način ubacio u budžet Beograda, mogli bi da se finansira toliko toga vezano za periferiju Beograda, prvenstveno za uvođenje kanalizacije. Vi trenutno imate situaciju da je jednom čoveku najveći problem u životu brzina kablovskog interneta, a drugom Beograđaninu na nekoliko kilometara dalje problem je kanalizacija. I mi živimo u 21. veku kada su takve stvari nedopustive. Tako da i taj neki moment pravde treba da bude zadovoljen i jednostavno na kraju krajeva ljudi koji su bili u stanju da daju 10-15 hiljada po kvadratu, sigurno je da dobar deo njih nije ostao nevin po pitanju pljačke nas ostalih, tako da je ovo jedan od
malih, ali da kažem, prvih koraka u tome da je ta neka nepravda socijalna, gde su neki, gde su neki bili gubitnici, neki dobitnici ove tranzicije, da ne nazovem drugačije, ove, da bi ta nepravda mogla na ovaj način da bude ispravljena. Dakle, oni koji koriste i koji su vlasnici Beograda na vodi, trebali bi da imaju, znači, desetostruku veće dažbine od nas ostalih, i taj novac bi trebao da bude usmeren upravo u one delove grada koji su manje razvijeni, koji imaju najosnovnije komunalne probleme. Takođe, ono što mislim, evo, ako mi dozvolite, dodaću i to, smatram da bi Beograd trebao da dobije mnogo veći broj opština sa manjim brojem ljudi. Jer potpuno je nenormalno da vi imate opštine poput mog Beograda koji ima maltene onoliko stanovnika koliko ima jedna država, recimo Crna Gora. Ili da imate, recimo, opštinu kao što je Palilula, gde imate, recimo, ljude koji žive u Besnom Foku i ljude koji žive u Profesorskoj koloniji. Pa ti ljudi imaju potpuno drugačije probleme. Centar grada ne razume potrebe periferije, zbog toga je bitno upravo pravljenje ovih malih opština od 50 ili 60 hiljada stanovnika i omogućavanje tim ljudima koji žive na tom prostoru da se sami bave problemima koji imaju, odnosno na taj budžet koji bi ta opština dobila može da bude usmeren upravo u onaj deo problema koji je njima gorući. Pričamo o decentralizaciji Srbije, naravno ona je jako važna, ali važna je i decentralizacija Beograda. Gospodine Jerkoviću, recite nam, molim vas, kakvim posledicama će se suočiti Srbija ako Vučićev kartel oko SNS-a produži opstanak na vlasti za sledeće 4 godine? Ja o tome ne želim da razmišljam uopšte. Ja se samo bojim da ako ljudi koji su odgovorni za ovo stanje u državi ne budu toliko dobro kažnjeni da jednostavno više u narednih 100 godina nikome ne padne na pamet da pomisli, a kamo li da uradi tako nešto, ću mi izgubiti državu. Jednostavno, kako vam kažem, mafija, pritom mislim na Gorana Vesića, Sinišu Malog i slične, dakle, ako oni ne budu toliko dobro kažnjeni, kažem, da sledeći ne pomisle da rade nešto slično poput njih, jednostavno mi više nećemo imati državu. Ja se bojim da će se naši organi prodavati na kilo. Tako da ovo nije revanšizam, odmah da se razumemo, ovo je nešto što je uslov opstanka države. Što se tiče samog Beograda, evo i to da vam kažem, neki moj plan, ukoliko dobijem podršku građana Beograda i postanem gradonačelnik, biće formiranje unutrašnje kontrole grada Beograda. Dakle, jedne službe koja bi se bavila istragom svih onih pojedinaca koji su na bilo koji način učestvovali ili u pljački, ili u malverzacijama, ili u šikaniranju, na kraju krajeva, građana Beograda. I ti ljudi, dakle, ta služba koja bi se zvala unutrašnja kontrola grada Beograda, bi podnosila krivične prijave nadležnim tužilaštvima, a u roku od mesec dana na sajtu grada bi, pored tih krivičnih prijava, stajale i imena tužilaca. Tako da planiramo i da izvršimo izvesni pritisak na institucije da rade svoj posao. Dakle, da nemamo situaciju kao sa Zagorkom Dolovac, gde se zna koji predmeti završavaju u fioci, a koji ne. Dakle, tražit ćemo personalnu odgovornost svakoga u sistemu. Dakle, nećemo dozvoliti da se više bilo ko krije iza institucije, da titule. Dakle, svaki čovjek se rađa s imenom i prezimenom i to ime i prezime je nešto čime će on biti obeležen, bilo kao neko ko je bio častan i pošten, bilo kao neko ko je bio kriminalac. Dakle, insistirat ćemo u svakom slučaju na personalnoj odgovornosti. Gospodine Jerkoviću, takođe vama važno pitanje za kraj. Kako biste rešili problem 165 nelegalnih i nehigijenskih romskih naselja u kojima živi blizu 30.000 ljudi? Pa, kako beše, evo, biću slobodan da izgovorim jednu rečenicu. Nekad bejah ciganin, a sada sam Rom, kakva divna promjena u životu mom. Dakle, sve ono što je do sada rađeno su bile kozmetičke promene, dakle nešto što tim ljudima zaista nije poboljšalo život. Tu su se uključivala razne nevladine organizacije, tobože za prava Roma, međutim tu su se prale pare, da se mi ne lažemo. Dakle, te ljude je potrebno uključiti u sve pore i u sva dešavanja u društvu. Dakle, pod jedan, grad Beograd može da napravi određena socijalna naselja u kojem bi ti ljudi imali život dostojan čoveka 21. veka. Grad Beograd može da im omogući pozitivnu inkluziju, dakle,
treba istinski raditi na uključivanju naše braće Roma. Vi se sećate da su neki ljudi i tokom Prvog svetskog rata, odnosno za vreme pruskih ratova, kao Romi, kao trubači u srpskoj vojsci, odlazili u pozadinu turske armije i svirali praktično znak trube za povlačenje i tako pomogli konkretno u mnogim bitkama. Tako da, ja što se Roma tiče, zaista ih smatram svojim narodom i jako je važno da ljudi budu uključeni, kažem, u sve pore društva, da ne budu više na marginama i da im se omogući, dakle, ista ona šansa koju znači, da romsko dete ima istu šansu koju ima i svako drugo dete u Beogradu. Dakle, to je način, to naravno ne može da se uradi preko noći, ali taj proces mora da se započne. Poštovani gledalci, vi ste upravo gledali predstavljanje izborne liste pod nazivom Mi glas iz naroda Aleksandar Jerković, koja će na beogradskim izborima nastupati pod rednim brojem 13. Svako dobro. Hvala vama puno na prilici da govorim, jer jednostavno kanali poput vašeg su jedino mesto na kome ljudi mogu da čuju drugačije stavove. Hvala najlepše.